Mi smo održali uži sastanak kriznog štaba, da tako kažem, pre svega sa zdravstvenim radnicima. Tu su direktor doma zdravlja, direktor bolnice i predstavnici Zavoda za javno zdravlje. A pozvali smo i predstavnika opštine Dimitrov, želeći da vidimo kakva je situacija u okrugu. Dakle, možemo da kažemo pre svega na osnovu izveštaja zdravstvenih radnika da je situacija u okrugu stabilna, ali naravno treba biti oprezan jer je virus prisutan u populaciji. O konkretnim brojima govorit će gospođa Radmila Zec iz Zavoda za javno zdravlje. Ono što ja mogu da kažem je i da podsjetim da mi više nismo u vanrednoj situaciji, da nema vanrednog stanja i da kao štab za vanredne situacije zbog toga ne možemo da uvodimo neke nove mere, ali apelujemo i dajemo preporuke da se poštuju one mere koje nam daje krizni štab, republički krizni štab. I mi ćemo po vertikali i pratiti šta oni savjetuju. Sve institucije, da podsjetim, od lokalnih do republičkih su dobili i preporuke i instrukcije kako da se ponašaju i kako da organizuju svoj rad na najbezbedniji način. I škole, i vrtići, i republičke institucije, sportski klubovi i sve ostalo. Mi, kažem ponovo, možemo da apelujemo da i pratit ćemo, dakle, povećat ćemo disciplinu, da u institucijama lokalnog nivoa se u zatvorenom prostoru, pogotovo u radu sa strankama, nose maske. Preporučujemo građanima da kada odlaze u restorane i kafiće više koriste letnje bašte nego zatvoreni prostor. Svima je jasno zbog čega. I kažem, pre svega pratimo mere republičkog nivoa. Ako dođe do pogoršanja epidemiološke situacije, imamo i način da uvedemo vanrednu situaciju i pooštrimo mere, ali za sada, na osnovu brojki, za to nema razloga. Dakle, više pozivam na disciplinu ljudi, na držanje fizičke distance, da iz dalje svi vodimo računa o higijeni i da ne koristimo zatvorene prostore sa previše ljudi bez korišćenja maske. A trenutno ono što je veoma bitno i što se po gradu možda i špekuliše i priča, nema nikakvih kolektivnih epidemija. Dakle, svi koji su se razboleli ili imaju simptome su stabilnog stanja. Koliko sam razumeo od Radmile, svega dva pacijenta su hospitalizovani, što za nivo čitavog okruga nije velika brojka. Svi su stabilni, prate se, kontakti su u izolaciji, dakle mi sa aspekta zdravstvene zaštite preduzimamo sve kao i kad smo bili u vanrednoj situaciji. I da jednostavno kažemo ljudima, pošto čini mi se da ponovo kroz neke medije, kroz neke društvene mreže postoji neka opcija da mi nešto krijemo, da je situacija mnogo gora, dakle, ništa se ne krije, svakodnevno se javnost izveštava od Zavoda za javno zdravlje, koliko je ljudi testirano, koliko je pozitivno, koliko je negativno, kakva je situacija, dakle, nijednu informaciju niti smo krili, niti ćemo da je krijemo, zato što se upravo informacijama borimo protiv panike i protiv dezinformacija. I da ponovim još jednom, dakle, na osnovu izveštaja direktora doma zdravlja o broju pacijenata koji se javljaju u COVID ambulantu, na osnovu izveštaja direktora bolnice koliko ima pacijenata, a nema trenutno ni jednog hospitalizovanog u Pirotu, niti jedan zdravstveni radnik, pozitivan, preko 1000 ih je testirano. Na osnovu izveštaja Zavoda za javno zdravlje mi smo ocenili da je situacija u Pirotu stabilna, ali zbog okruženja, zbog toga što je virus prisutan, i dalje pozivamo na mere opreza.